Pozdrav za sve gledalce A1 televizije, emisija Klub A Biznis, 20 sati i 15 minuta. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da kažem da ekskluzivno za našu televiziju govori potpredsjednica Vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Dobrodošli u Crnu Goru i dobrodošli na A1 televiziju. Pa hvala vam, bolje vas našla. Ovako, vi ste jedna definitivno od najslikanijih žena sa šlemom. Dakle, to je definitivno jedna od stvari koju moram primijetiti, tako da je i vaš obilazak i vaša posjeta Crnoj Gori počela time što ste obišli most na Moračici. Recite mi koji su vam utisci, s obzirom da zaista po Srbiji obilazite često, ali ovo je nešto što je na ovoj dionici puta jedan od najzahtjevnijih svakako poduhvata. Prvo, zaista mi je veoma drago da sam u Podgorici. Kako ste vi sad rekli, moja poseta je počela sa šlemom. Da, obišla sam gradilište, to je veoma impresivno gradilište. Reći ću vam, recimo, da na koridoru 10 u Srbiji najviše dva mosta, Vrla i Džemin Dol, nisu više od 70 metara. A vi u Crnoj Gori gradite most 181 metar, kako mi je rekao ministar, prema tome to zaista delo impresivno i mislim da je s druge strane veoma važno. Dakle, to je koridor koji će spojiti ne samo Srbiju i Crnu Goru u tom smislu, nego će omogućiti što Srbiji izlazak na more, što Crnoj Gori takođe dalje povezivanje i ulazak i na taj način, dakle, kroz u Evropsku uniju. Mislim da je to veoma važno i zaista sam impresionirana kako to izgleda. Ministar je rekao prije nekoliko dana da postoji, sad veoma je već izvjesno, da će biti određenih kašnjenja u izgradnji ove dionice, ali to nas naravno neće spriječiti da se spojimo u nekom trenutku. Ono što me zanima jeste da je nakon obilaska potpisani memorandum o saradnji koji bi trebao da obezbijedi jačanje i intenziviranje saradnje kada je infrastrukturno povezivanje. Šta vi očekujete od tog memoranduma s obzirom da postoji još niz nekih drugih ugovora o kojima ćemo govoriti kasnije koji predviđaju to isto? Zašto je ovo drugačije i šta je? Prvo moram da se nadovežem, naravno, kao ministarka infrastrukture na priču o kašnjenjima. Kad pogledate to gradilište, kao što ja znam kako izgleda, recimo, gradilište u Srbiji, u Sićevačkoj klisuri ili u Grdelici, ništa manje teško je i ovo gradilište. Tako da ja mislim da ako govorimo o mesecima i tako dalje, to ne može da predstavlja problem, naravno, ukoliko to ne košta sam budžet, a kako je ministar rekao, ne košta. Naš memorandum u stvari treba da omogući da se ljudi sastaju na operativnom nivou, ne samo vezano, recimo, za autoput. Postoje deonice gde nisu ugovoreni načini finansiranja. Dakle, mi možemo zajednički, Srbija i Crna Gora, da se pojavi pred nekim trećim i da razgovara o modelima finansiranja autoputa kroz Crnu Goru ili dela kroz Srbiju, pošto mi imamo jedan deo koji nismo potpuno ugovorili, to je deo Požega Boljare. Naprimjer, to je jedna od stvari. Druga stvar gde možemo da radimo jeste također železnica, pa zatim zajednički granični prelazi. Mi ćemo imati, na primjer, kada govorimo o autoputu u Boljarima, jedan zajednički granični prelaz. Dakle, nećemo imati dve policije, dve carine itd., nego jedno mesto da bi bilo to zadržavanje što kraće. To su sve projekti gde Srbije i Crna Gora mogu da se pojave i rade zajedno. I ja zaista mislim da je to pre svega dobar signal, dobar znak. Drugo, veća je mogućnost da uradite neki posao ukoliko ste zajedno, ukoliko se povezujete. Mi jesmo različite države, ali to ne znači da ne možemo da radimo na nekom zajedničkom interesu zajedno. Da. Da, sada ovaj dio moram da pročitam da ne bih nešto pogriješila. Dakle, ovako, koridor 11 ili autoput Beograd-Južni Jadran, pa sam ja sad ovako. Surčin-Obrenovac, sve ide po planu, tako rade kineski partneri, to je u redu. Autoput Obrenovac-Ljig, rok je već jednom probijen, možete li dati... Ajmo ovako da to kažemo mnogo jednostavnije, da ne bismo čitali deonicu po deonicu. Znači, Surčin-Obrenovac... Moram da dođem do Boljara, polako. Ne, doćemo brzo do Boljara. Surčin-Obrenovac deonica radi CRBC, ista kompanija koja radi i kod vas, taj put će biti gotov kraj 2020. odnosno početak 2021. Obrenovac, Preljina, 103 km, Srbija to pušta u novembru ove godine. Dakle, tu imate tih nekoliko deonica koje ste htjeli da pročitate. Dakle, mi to puštamo ove godine i 103 km u novembru mesecu. Zatim, Preljina Požega, nova deonica za koju smo potpisali komercijalni ugovor i počinjemo radove 1. marta sledeće godine. Završili smo projekte, završili eksproprijaciju, doveli smo celu dokumentaciju do izdavanja građevinske dozvole. Dakle, počinjemo je sa radom i ona se radi nekde oko 2
dve godine i nekih nekoliko meseci. Poslednja deonica koja vas zanima, a to je Požega-Boljare deonica, za nju se radi projektno-tehnička dokumentacija. Mi smo negde u maju ove godine potpisali memorandum sa CRBC-em, sa predsjednikom CRBC-a, o tome da CRBC uradi projektno-tehničku dokumentaciju koja je vredna između ostalog 50 miliona evra. Jer ta deonica je najteža deonica na koridoru 11. Procena je negde da je ona između 1,5 milijarde i 2 milijarde evra, da će nas toliko koštati. Još uvek ne znamo koliko, čekamo dokumentaciju. Znači, sledeće godine da bude urađena projektno-tehnička dokumentacija, dakle to je 2019. godina, da već 2019. možda i sa Crnom Gorom razmišljamo o modelima finansiranja, ne mora to biti kredit, može to biti neki drugi model finansiranja i da imamo početak radova, dakle, 2020. godine. Za tu najtežu deonicu, tu poslednju deonicu, najmanje 2,5 godine je potrebno da bi se ona napravila. Dakle, da budemo potpuno realni, gotovo i 3, zato što ne postoji teža deonica od te. Znači, to je neki redosled. Ali ono što mislim da je važno, jer sam imala prilike zaista puno članaka, baš zato što sam i dolazila ovde da čitam, Srbija ne odustaje. Za Srbiju je važan koridor 11. Za nas je to važno jer nas povezuje, kao što sam rekla, sa morem, prolazi kroz centralnu Srbiju, tako da Srbija od tog koridora ne odustaje. S druge strane, stabilan nam je budžet, ima trend stabilnosti, dakle, mi nemamo nikakav problem ni da se zadužimo, ali moramo završiti dokumentaciju pre nego što počnemo raditi. Moram da vas pitam, s obzirom da je jako važno za Srbiju deonica Pojate-Preljina, ako biste morali da birate, odnosno da li može da se izdrži finansijski i Pojate-Preljina, odnosno Moravski koridor koji povezuje koridor 10 i 11 i Požega-Boljare. Da li može i jedno i drugo? Pa ništa ne počinje. Ne, ali sad da se nešto samo razumemo. Dakle, Srbija je jasno definisala svoje strateške projekte. Srbija sledeće godine počinje 2 autoputa. Dakle, počinje izgradnju. To znači ovih godina smo radili na dokumentaciji. To znači počinje između ostalog Pojate-Preljina, takozvani Moravski koridor, počinjemo radove naredne godine i počinjemo radove na novom autoputu Merdare-Priština, odnosno deonici Niš-Pločnik. Dakle, naš budžet, kada opredeljujemo za infrastrukturne projekte budžet, on se ne opredeljuje za godinu, dve ili tri, nego se opredeljuje i pravi se plan za narednih 10 godina. Naš plan svakako, imajući u vidu projektno-tehničku dokumentaciju za Požega-Boljare, dakle, ne može da bude početak radova pre 2021. godine realno. Znači, mi smo do tada veliki deo Moravskog koridora već delom i završili. Tako da budžet se tako i programira da moramo da vodimo računa o svakom projektu i da svakog trenutka znamo da li za 5 godina možemo, da li će naš budžet za 5 godina ili kad počnemo Požega-Boljare izdržati 5 godina nakon toga vraćanje možda eventualno kredita od 2 milijarde. Znači, što se Srbije tiče, rekla bih da mi zaista nemamo taj problem. Ne pričamo o trenutnom stanju budžeta, pričamo o onome što je trend našeg budžeta. Da ne govorimo o drugim infrastrukturnim projektima koje mi počinjemo u železnici. Mislim, vrednost naših trenutno infrastrukturnih projekata u železnici putevima je 16 milijardi evra. Mi počinjemo sledeće godine novi ciklus od 5 milijardi evra. Dakle, završavamo jedne koridore, počinjemo druge. Odlično, to je dobra vijest. Kada ste pomenuli železnicu, to je takođe jedna od stvari koja nas povezuje. Urađen je Resnik Valjevu, ukoliko sam ja to dobro. Kakva je dinamika nastavka, recite mi, do Crne Gore, s obzirom da zaista više nije vijest kad čujemo da je voz, ne znam, izašao iz šina i tako dalje, a s obzirom na činjenicu da Fiat ostaje u Srbiji, već sam dobila dio odgovora da to jeste vaše strateško opredeljenje, ali eto, kakvi su planovi malo detaljnije kada je železnica u pitanju? Pa znate kako, uopšte kada smo formirali ovo ministarstvo, pošto je ministarstvo koje ja vodim prvi put ovako sročeno, znači građevinarstvo i saobraćaj infrastrukture, pre gotovo 4 godine, onda je zaista tuga bilo videti generalno železnicu Srbije. Dakle, ne govorim sad tu samo o barskoj pruzi. Prosečna brzina između 20, 30, negde i 15 km na sat. Nego govorim generalno o prugama u Srbiji. Mi smo zaista sve preokrenuli i krenuli smo u rekonstrukciju pruga. Sve gde smo rekonstruisali pruge, kupili smo i nove vozove. Znači, završili smo tih 77 km. 2018. godina je godina gde do kraja, negde oktobra, moramo da imamo završenu projektnu dokumentaciju za ostatak. Tu ima tunela, tu ima dosta problema. Dakle, zaista, hteli ne hteli, mi tu prugu moramo da rekonstruišemo i sledeće godine bi morali početi radovi. Godinu i po dana od trenutka kada potpišemo ugovor, a mi se nadamo
da bi to moglo da bude prvi kvartal 2019. godine, je potrebno dakle, da rekonstruišemo barsku prugu sa srpske strane. Zaista Crna Gora jeste mnogo više uradila u tom smislu, ali ja se stvarno nadam da ćemo mi za godinu i po dana moći lepo sednemo u voz i da dođemo fino do bara, da to nije, znate, da putujemo 20 sati. Tako je, tako je. Kada dođemo do bara, tu je Luka Bar, to je opet nešto što je Srbija u ranijim godinama govorila kao iskazivala interesovanje za nju. Kakva je sad situacija kada je Luka Bar? Mi čekamo prosto da se sama crnogorska strana u tom smislu izjasni sa svojim planovima i sa svim tim kako Crna Gora vidi razvoj svoje morske luke. Znači, strateški za nas od ogromnog značaja. Da. Srbiji to treba. Dakle, Srbija ima mogućnost dakle, preko Bara da izađe, dakle, preko Crne Gore da izađe na more, na barsku prugu i preko ovog novog autoputa koji radimo Niš, Merdare, Priština, pa Albanija, pa Luka Drač. Znači, to su jedine dve luke koje su nama inače značajne. S druge strane, Srbija razvija svoje kopnene luke i mi sada čekamo, dakle, u zavisnosti od ulaganja u samu barsku luku, koliko smo čuli od samog ministra da će to biti, zavisi i to kako će Srbija odluke doneti. Znači, mi smo zainteresovani za svaku vrstu saradnje ukoliko ona bude bila moguća. Jedna od inicijativa i priča o regionalnoj saradnji i uvezivanju privreda regiona jeste i ugovor o transportnoj zajednici koji je potpisan u Trstu. Vi ste bili tamo. Recite mi koliko su te regionalne inicijative zapravo, pošto je to samo jedna od njih koja je krunisana ugovorom, ali postoji CEFTA, postoje jako puno na svim, čini mi se, ekonomskim forumima, naročito u regionu Zapadnog Balkana, a sada i ovamo ka Evropi, stalno se priča o nužnosti povezivanja naših ekonomija i tome da moramo tješnje sarađivati i tako dalje, da bismo i ka Evropi bili interesantni zbog fondova i zbog svega. Međutim, pošto se ja ovim poslom bavim neku deceniju, recimo, ja već 10 godina zaista nisam primijetila da se tu suštinski nešto promijenilo i uradilo. Zbog čega vi mislite da je to tako? Da li nedostaje u nekim segmentima političke volje? Da li neusklađenost propisa može biti sporna? Ili šta je to po vama što zaista koči da mi ovome o čemu sada govorimo, odnosno govorili smo u dosadašnjem toku emisije, nije nešto što se već možda dogodilo? Pa znate kako, prvo, sa jedne strane, interes Evropske unije da ima ugovor o transportnoj zajednici ili pre dosta godina ugovor o energetskoj zajednici. Dakle, interes Evropske unije je da sve naše zemlje regiona pre svega usklade propise. Dakle, smo svi zaista potpuno različiti, različitog nivoa ekonomskog razvoja, različitih propisa i tako dalje. To je interes Evropske unije. A ozbiljno je pitanje šta je naš interes. Dakle, interes Zapadnog Balkana, kako nas sada zovu, ja više volim da kažem jugoistočne Evrope i dalje smatram da smo mi jugoistočna Evropa, a ne Zapadni Balkan. Naš interes i to dosta zavisi od nas. Dakle, mi okvir možemo da dobijemo i mi okvir imamo i to nije sporno, razni ugovori i tako dalje i sve što radimo od zakona to je u skladu sa Evropskom unijom, sa standardima i tako dalje. Ali od naše saradnje zavisi hoćemo li mi to uspeti stvarno da iskoristimo u onom pravom smislu te reči. Ja mislim da u infrastrukturi možemo, vidi se po mnogim novim projektima o kojima se razgovara i priča, čak i o projektima gde mi imamo zaista i podršku Evropske unije. Da li je to moglo ranije mnogo brže ili bolje? Ja mislim da je moglo. Dosta je naravno zavisilo od političkih podrška i uopšte od onoga, znate, kada se i predsjednici sastanu i kada i predsjednici, kada postoji ta politička podrška da hoćete da razvijate recimo infrastrukturu, onda više nema zastoja na onim nekim nižim nivoima ministarskim i tako dalje. Mislim da sad postoji ta podrška, mislim da je svima jasno da je infrastruktura ključ boljeg života, pod jedan, a pod dva, da infrastruktura i ti vredni infrastrukturni projekti znači sigurno stabilnost za budućnost. I ja svuda ponavljam, ponovit ću i kod vas, ja stvarno mislim da smo se mnogo više povezivali putno, železnički, dakle regionalno. Nisam sigurna da bi onda ovde uopšte bilo toliko sukoba koliko je u našem generalnom regionu bilo. Znači, na nama je da razmišljamo o budućnosti, a ta budućnost jeste povezivanje. Dakle, ne možemo jedni bez drugih. Dakle, ja sam danas
razgovarala sa crnogorskim ministrem o tome kako ćemo da smanjimo vreme čekanja naših vozova na granicama. Dakle, mi ćemo pare obezbediti, mi ćemo izgraditi puteve, pruge, ali dajte da vidimo šta ćemo da uradimo u tim nefizičkim barijerama. To samo zavisi od nas. To ne može da nam reši Evropska unija, niti može da nam reši neko drugi. Pa šta ćemo da radimo? To ste vi potencirali kada je baš potpisan ovaj ugovor o transportnoj zajednici da bi nešto zaista na tom planu moglo da se uradi. Međutim, od tada je već prošlo neko vrijeme, mjeseci su prošli, ne samo između Crne Gore i Srbije, nego generalno kada je region u pitanju. Te, da kažemo, necarinske barijere i sve drugo, iako formalno mi imamo, potpisnice smo CEFTA, koja, ne znam da li ste vi saglasni, bi trebalo da pretrpi određene... Pa mi dosta pričamo o tome i naš ministar koji je zadužen da radi na tom delu govori. Znači, ako postoji određeni ugovor, onda moramo toga da se pridržavamo. Ako želimo da ga menjamo, hajmo da sednemo za sto da ga menjamo. To se odnosi na sve stvari koje radimo. Kad govorimo o nefizičkim barijerama, moram da kažem da smo mi neke stvari uradili. Dakle, Srbija radi, odnosno sa Makedonijom, sada već uskoro, za par meseci, ja se nadam, mi ćemo imati recimo jedan granični prelaz. Dakle, koji će samim tim smanjiti one sate i sate čekanja. Govorim pre svega o železnici, jer je železnica najugroženija u tom smislu. Sa Crnom Gorom radimo, bit će u Bijelom polju, jedan zajednički prelaz. Dakle, Crna Gora je dobila novac od Evropske unije, 1,5 miliona evra. Sad se raspisuju javni pozivi za projektovanje i tako dalje. Znači, za neki godinu i po dana mi ćemo imati jedno mesto gde će stajati naši vozovi, imat ćemo jednu carinu, jednu policiju. To znači dizanje konkurentnosti ne samo za, ne znam, srpski voz, nego jednako i za Crnu Goru. Počeli smo da radimo za Srbiju i tu malo komplikovano. Srbija sad radi sporazume bilateralne i sa zemljama koje su članice Evropske unije. Tu postoji puno mnogo više nerazumevanja zato što nije jednostavno da napravite zajednički granični prelaz sa zemljom koja je Evropska unija, a vi niste Evropska unija. Tako da ili da što pre uđemo u Evropsku uniju ili da oni malo snize kriterijume, ali to nam takođe pravi dosta problema sa Mađarskom, Rumunijom i Bugarskom. Ali znači sa ovim zemljama, dakle sa Crnom Gorom, mi ćemo taj problem rešiti. S Makedonijom mi ćemo isto taj problem rešiti. Tako da mislim da tu imamo nekako podršku i da to ide, da je to mnogo bolje nego što je bilo. Hajde, kad smo kod Crne Gore, da pitam nešto što je jako interesantno, a vi kao potpredsjednica vlade Srbije svakako imate neki stav po tom pitanju. Dakle, između Crne Gore i Srbije, koje izuzetno tijesno sarađuju na svim poljima, i dalje ne funkcioniše platni promet. Pa dobro, postoje mnoga otvorena pitanja i dalje između Srbije i Crne Gore. Da, mi smo pre svega prvi susedi. Mi smo zemlje koje mogu da imaju, koje imaju sve bolju i bolju bilateralnu razmenu. Kad pogledate, dakle, naše statistike, naše podatke, to je sve bolje i bolje. Naravno da postoji određene tačke koje, neću da kažem, opterećuju naše odnose, kako to obično kažu političari, nego ću reći postoje neka otvorena pitanja. I ja mislim da je to samo stav i razmišljanje, dakle, da kao što sam ja sela sa svojim ministrom, dakle, transporta i pomorstva sa strane Crne Gore, tako isto i ministri finansija moraju da sednu i da razgovaraju uz posredstvo čije god, kako bismo taj problem i još neke druge otvorene stvari rešili. Dobro, da li imamo više vremena? Ukoliko je to bilo to, ja vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu za A1 televiziju. Drago mi je da ste bili moja gošća i po dogovoru vidimo se na jesen u Beogradu. Vidimo se na jesen u Beogradu kada će ministar Nurković biti naš gost i verujem da ćete i vi doći. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, bila je to emisija Klub A Biznis. Gošća je bila Zorana Mihajlović, potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Mi se ponovo vidimo narednog ponedjeljka u 20 sati i 15 minuta, a vi ne mijenjajte kanal, na pravom ste mjestu.